Odzvoni. Nije, sinoć nisam. Vi ste spavali, niste ni znali. Evo. Niste ni čuli. Kako možda znate? Nismo. Nismo, evo smijeli smo se. Evo Stefan je bio tu. Smijeli smo se. Smijeli smo se. Nismo ništa ono kao smijeli. Evo, smijeli smo se. Ali nismo sinoć smijeli smo se. Ne, ona mi nismo da smo ti. A to se radi, to mafijanje. Ja se ne pa nije mafija. Ljudi, Dušica, alo! Neću ako prašti da se govori da ja nisu radi. Ćao. O, dobro večer. Ja želiš se. Čuti, dobro sam reagovala, verujte mi, dobro sam reagovala. Uradila sam što sam uradila. Ja te vidim srce. Popila sam i... Kiše! Ne znam, Marko, kako da ti ja... Ja, na primjer, još neki ponad... Da. Da. Loše mi je stvarno zbog toga, ali ja... Evo, počeo si opet. Evo, počeo si. Ne, počeo si. Marko. Da si vidi kako je meni, loše mi je zbog svega što sam uradila, nikada se nisam planirala u odnosu sa Janjišem, kao kažem sada, sad ću ti kažu kako djeveć, daj mi cigaru sad. Evo počeo, počeo opet, evo počeo. Daj mi cigaru. Ostaj mi, želja se sve spravo. Vode. Ostaj mi, ostaj mi. Nemo da mi udaraš da tu pojeg. Počeo si opet. Ja sam bila na neki način povređena, nije o meni ništa vaše radio, nego sam bila zamišljala, verovatno nešto drugo. I eto, žela sam u neki način... Opet zamara. Ovo je bolestan. Šta ti? Ja mu kažem, bubara kada tu letao. Ja mu kažem, bože, i to sam dobro reagalo, pisala sam, mi, i to je to. Inače, znaš kako reagalo. Ja mu kažem, pipim srce, ali tako svima govoriš ti pipu srce, a? Šta ti pipu sisa? Komu se reka srce? Njemu. I kažem, tako svima daješ kada ti pipu. Možda se spravda, nije normalno. Ne, sad sam upala šamar, pa se onda zasmio. Kad sam upala šamar, gled šamar. Jedno da tuči me, drugo nema. Pa udri šta da ti kaže. Ja ješ kako je povodim na nešem arpajevati, to izazove u tebi. Na njoj si isto to režava. Sela, ja kad sam rekla da bolesa, mi je ono skristila. Sela Dragana, ovo mi je priča kako je nju tuku nazivaju kurom trudnom, ovo mi je priča kako se ganjali, došla milicija na sred ulicu, ono, roditelj je bilo, da si je straumirala živa, kako nema da bježe mreve. Veliš, daj da prikivaš i ti. A što staješ u tom odnosu? Što staješ u tom odnosu? Pa ne znaš, kako ja. Zato što
što on sam priča i zavodi... Pa daš uvek šancu da vidiš da li će se promeniti. Ko magije. Pa ako se malo nešto sredi, sredi. Ako se ne sredi, kud koji mili moji. Napravio čorbe i dva burgera. Pošto mu se jedali, jeli smo se burgere, narušila sam nebo nađe da nisu stigli. Pa ima znao da si inač burgera koliko hoćeš. Nije on to video. I narušila sam... Narušila sam što je bežao od gole žene. Ušla striptiza, eto on pobegao kao da ga ne kupo. Znaš kako je pobegao? Nije ni okrenuo, nije znao ovako gleda. Znači ja moram da idem. I ovako okrenuo glavu na drugu stranu i ovako iša. Ali nisi bolesno, nego si... Nisam u ovom odnosu, inače ja. Slušaj, znam. Ali vidjet ćeš, ti ćeš vremena biti da postaneš bolest ljubav. Fignuto, ne, ja sam se ispravila. Veruj mi, prelazi. Veruj, Marko, Marko, reći što sam našla što sam išla prošlo meni. Možda to meni nikad nije prešlo. Pa, prelazi, posle ti zameraš da je gledaš. Nisu svi bolje. Nisu svi. Ali to meni ne smije. Meni, ja na srci. A meni ne smije to da se kaže, ja nikad to nisam doživela. Jesam blaže oblike, ali vidim, druže, da kiptiš kao luma. Razumeš? Vidim, vidim da ti nije dobro. Meni da. Ali ja sam ovako pogledam, kažem, ono kad krene, molim, ne znaš, nemoj da ti jebe, mama, priču. A kaže, Marku, ja sam isto s njim družila prvo, nikad nisam pomislila malo ozbiljno s njim. I sve što sam mu pričala, upotrebljavao je posle, razumeš? Pusti, a to su glupi. Isto kao ja protiv Jelena. Da, i upotrebljava, razumiješ. Ja na svirci bila aktorna pesma, ja slobodno na Neverna. Mi kaže, može ta pesma, ako može. Ovi kaže, ona ruči zbog tebe. Što zbog mene, rekao. Pa kaže, ovaj... Pa ti se družila, ti si mi najdobro. Kaže, naručio, kaže, zbog tebe pesma. I uđu me, a hit pesma, naručio, gde bakšaš, pa ne. Ja kažem, Boris, ti normalno šta zbog mene da naručiš ti? Što bi zbog mene, to je Boris. Kaže, sam uvatila ti i... Dragana onda ne, mašinu. Ne, situacija je meni sad to smešno. Ja se izvukli s tim Dragana uvatila mašinu. A to je ozbiljna situacija, ja sam nazivala. Ovo je u toku da mora se od tima uvatila. Ja sam ništa kao ti, ja ne trpim autoritet, sterujem pravdu. U njegovom imam odnosu, uvijek se vrtim u krug, priča se nikad ne završava. Ja ga objašnjavam, razliš neke situacije, laže. A čovječe, gledaš mi oči, lažeš. Vezi malo facu da promeni, laže. Ovo je ustavio slago nešto što sam ja njemu zamirila, pred romanci. Kaže, zamora sam jednu natošnju, nisam. Gledam te u oči, ja kažem čovječe, jesi, kažem nisam, jesi, nije, treći put mi trebam šamar, ne mogu tada. Zakuni mi se ovo ostrog. Koji ostrog mi ti familiju u pičku. Ja ga uvacim za vrata ga dalje, ne znam što da mu radi. Ne znam što da mu radi. Kunem ti se. A to kad mi je... Kad mi je... Dođi, kad mi je to, kad sam ga ja... Kad mi je to mistri posle se podubila s tim nikom koja je ljubi, ja sam njega gledala u životu, znači... Zvao me na mobil, ne razumeš? I ja se javim. Ja ga blokiram svuda, on me zove za skriveno, privatan broj. To je on, ne mogu odbroki. Ja se javim, prisnij mi. Ja kažem, šu, pičku, matura, bolesti, ja ga spustim. Zvoni mi fiks, pa ne bi časati. Zvoni mi, žiži, fiks, ne. Majka mi sedi u sobi svi. Ja kažem, hvala, prisnij mi, molim te. Ja kažem, šta ti prisnam, mamu, ti imam pičku, pozamiš, na ovom biću te vadim. Kunem ti se kapove, ne znam. A, ušaljen čovjek, mamika, ne znam te, bar sad znaju. Šta da kažem, ko? Jebe mi ti suncu pičku, znaš koja sam situacija imala. Ma kako ti, ne veruješ? Ne veruješ? To ti je kod nas postajaš savista, voliš ga. On mene voliše s tobom. Ti nisi glupa, devojka, ja nisam glupa, ja shvatam sve. Da, ne znam, ne znam. Ali meni je posle postalo sad da vršim analizu svega šta on kažeš. Gledaj, sad čekaj, ja posle prošle godine nema šanse. Boga nema da mi se desi mi neko složi, nema šanse. U istinu ne vjerujem. Ne uži kurac, svi me lažete, svi želite se spaviti sam. Isto, ma kako? Ma kako? Jedna situacija, ja nisam bila s njim, znaš. I tako se nama što je sudbina tebi, njemu tako se i meni poklapaju. Đedoviću, zoveš ga? Priča s Božanom. Ne, ću da ću njega pričati situaciju. Ne, čujem te, ajde.
vidjet ćeš veliki crtelj sa takvom tičicom. Ja ću ti na tičicu. A, neko tičicu. Majke mi neko tičicu. Hej, buddy, buddy. Pušiš. Evo, samo da završim. Evo, malo. Evo. Hej, buddy, buddy. Daj se na tičicu. Iako ja da kaš, možda ja sam isto da kaš loš, i to sam već rekao, ono, ona ne treba da radi, mogla je samo, imala je šansu da bude još u većoj dobiti, da bude još bolja, jednostavno nije to trebala da uradi. Melem na ranu. Nije trebala ni sinoć. Šta? Tvari, melem na ranu. A, servis, davaj.